Došao je i taj trenutak. Poslastica. Nataša Bekvalac prvi put je sinoć zapevala u svom rodnom gradu, Novom Sadu. To jeste samo po sebi atraktivan događaj, ali mi smo želeli i mnogo više od toga. I snimili smo. Nataša Bekvalac i Vladimir Vuksanović su prvi put pred kamerama pokazali koliko se vole. Vidjela sam grad bez ljudi. Novosadske ulice sinoć nije ispraznila samo hladnoća, već i prvi nastup pop zvezde Nataše Bekvalac u njenom rodnom gradu. Tačno je ona izreka, najteže je uspeti u svom gradu. Tako da imala sam realno veliku nesigurnost i veliki strah, naravno, da te priznaju oni sa kojima si odrastao i gde si rođen, jel? Ali ovi redovi ispred mi daju nadu da ipak nije tako. To što je na nastup pošla zajedno sa svojim dečkom Vladimirom Vuksanovićem prokomentarisala nam je na sledeći način. Svakako svi koje volim su u ova dva taksija. Ajde da mi probamo da... Ajde. Klub Pašanga došli su držeći se za ruke, a zbog paklene gužve unutar i ispred njega, kamera ekskluziva jedva se probila do bine zajedno sa Natašom i Vladom. Nastup je počela energično, izvođenjem numere Ja sam dobro, koja je već sa prvim taktovima zapalila masu. Ali dok je Natašina energija tresla popularni novosadski klub u kojem je bilo nekoliko hiljada ljudi, pevačicinog dečka su na svakom koraku zaustavljale obožavateljke, moleći ga za zajedničku fotografiju. Sa drugima se slikao, ali poljubac je slao samo jednoj. Plavokosoj zvezdi večeri koja je nizala svoje, ali i hitove domaćih i inostranih kolega. A na repertoaru je bilo svega, od Natašinih starih pesama koje su publici probudile emocije. Do hitova Rihanna. Preko grupe Van Gogh. Do pesama Cece Ražnatović, kojima je takođe bacila prisutne u trans. Nakon ovakvog spektakla koji je priredila sugrađanima, u razgovoru sa njom konstatovali smo da je spremna da nas predstavlja na sledećoj Evroviziji. To je moj san iz detinjstva zaista i mislim da se ne bismo obrukali. I si dobila poziv? Pa to će ostati jedan maraton. Nagađa se i da se Nataša uskoro iz Beograda vraća da živi u rodni Novi Sad. Vidjet ćemo u narednim godinu dana gde će naše prebivalište biti.